Dobrodošli, dragi gledalci, u emisiju Svemu pomalo. Dan je predivan, već polako na zalasku. Imamo interesantnog gosta. Meni se izuzetno dopada ta vrsta muzike. Sa nama je gospodin Matlari Mikluš ispred grupe Nevergreen. Dobrodošli. Hvala što ste me pozvali. Ono što želim na samom početku da kažem je, što sam napomenula, da je između, jel tako, gotike i metala, ili kako bi definisali vašu vrstu muzike? Da, to je malo komplikovano, to ću ja malo podrobnije da objasnim. Znači, grupa Nevergreen se osnovala 1994. godine, davne godine. Ja sam jedan od osnivača, drugi osnivač je Bob Macura, Slobodan Macura, pevač i basista. I mi smo grupu osnovali u Segedinu 94. I mi smo odmah uleteli tamo u neki festival, u neku vrstu takmičenja, Marlboro Rock in 94. tako se zvalo to takmičenje, i tamo smo postigli drugu poziciju, znači drugo mesto smo osvojili, i to drugo mesto je nagrađeno sa strane izdavačke kuće tadašnjeg Poligrama sa ugovorom za 6 ploča. Znači, od tad smo i počeli izdavajemo ploče, i za Poligram smo izdali 2 ploče, posle smo prešli u Metal Hammer Record. I kad smo izdali te 2 ploče za Poligram, onda smo mi već odmah sa prvom pločom, koja se zvala Game Over, postali zvanično vodeći gotik metal, gotik rock bende Mađarske. Inače, grupa Nevergreen, srpsko-mađarska grupa, znači praktično svi su iz Vojvodine, osim bubnjara koji je iz Mađarske. Ali na svim većim koncertima se piše Serbia Hungary. A to znači na većim koncertima kao što je Siget Festival u Mađarskoj, kao što je recimo Rock Evolution u Rumuniji, kao Peninsula u Rumuniji, jer smo mi isto u Rumuniji vrlo popularni. Ono što je interesantno za vas je da ste vi praktično već jako dugo poznati u Mađarskoj, je li tako? Da. Tamo je koje godine nešto kao poput talenta prvi put bilo takmičenje? Pa to sam sad rekao, 94. 94. Već tada, je li tako, je bilo popularnost vaša je stečena tamo. Pa mi smo stekli s tim. Kako to tad do današnjih dana, mislim, malo je interesantno da se za vas zna u Beogradu, zna se u Novom Sadu, ali pojedina mesta u Južnoj Srbiji i deo Vojvodine možda nije toliko upućen, i ovom prilikom ćemo imati priliku da čujemo. Da, to je vrlo interesantno, jer to je verovatno zato što je Srbija dosta hermetično zatvorena što se kulturnih događaja tiče. I vrlo je interesantno da Srbija praktično ima jednu grupu, jednu rock metal grupu u Mađarskoj, koja je jedna od vodećih rock metal grupi Mađarske, i slabo se zna za to praktično. Recimo, dobro, mađarski živaje koji sluša mađarsku rock muziku u Vojvodini, iz Vojvodine, mislim, ona zna za nas, što jeste normalno, ali mi svaku ploču radimo i na mađarskom i na engleskom, za inostrano i za domaće tržište, i tako smo počeli polako da stečemo popularnosti kod kuće. Da. Znači, u Beogradu, u Novom Sadu svirali smo na Exitu, svirali smo nekih rock festivala u Beogradu, sad ćemo opet svirati u Ruskom Krusturu u Vojvodini, na Vodova Festu, svirat ćemo u Paraćinu na Eko Star festivalu, i pa svirali smo mi u Vojvodini, recimo u Senti na tim letnjim igrama, skoro svake godine na tom festivalu. Kažete mi, zašto se grupa zove Nevergreen? Otkud taj naziv? To je igra reči. Znači, postoji Evergreen muzika. Dobro. To zna svako šta je. Elvis Presley, slično, to je Evergreen muzika. I kad smo mi osnovali ovu našu grupu Nevergreen, onda smo uzeli ovu igru reči kao neki sinonim za nešto što je protiv komercijale. Znači, ovo uopšte nije komercijalno. Hajde sad da napravimo baš jednu malu pauzicu, pošto ste vi doneli, je li tako, 3 spota. Jesi. Vaš predlog za prvi spot bi bio? Pa ja predlažem za prvi spot pesmu sa predzadnje ploče, koja se zove New Empire, od pre 2 godine, i to je pesma Frozen, praktično obrada od Madone. We'll be right back.
nakon ovog predivnog muzičkog spota. Mene zanima vas koliko ima članova u vašoj grupi. I verovatno se taj broj menjao, je li tako? Pa jeste, mislim, uglavnom... I ko je osnivač, idejni tvorac? Pa za osnivača sam rekao je da smo to nas dvojica pevači. Ja, znači Slobodan Bob Macura, pevač, dobra, basista, i ja koji sviram klavijature. I ostali članovi su se uglavnom menjali. Što je normalno, jer mislim... A dobro, osnivači su ti koji praktično nose, je li tako? Da, s jedne strane, s druge strane, ipak je to 94. mislim, to je dugo vremena. To je prošlo koliko, 17 godina skoro već i mislim, normalno je da se menjaju članovi. Sadašnja postava je momentalno i ja se nadam za uvek, pošto je ovo vrlo stabilna postava. Znači, nas dvojica, Bob Macura, pevač, basista, ja, Mikloš Matlar i klavijature, Šimon Valentina Tina, operska pevačica, koju smo stavili na zadnje dve ploče, Sabolč Ereš, solo gitara, Kovač Tomaš, bubnjevi. Znači, to su petorica članovi grupe Nevergreen. I postoji još jedna kombinacija, to je Išpan Andraš na bas gitari, koji je počasni član grupe Nevergreen. On inače svira i sa Divim Jagodama i sa dosta njih u Srbiji. On ponekad uskoči, onda ima još jedan bas gitar još jedan. Koliko često imate nastupe u toku godine dana i gde se održavaju vaši koncerti, performansi? Kako ih ugovarate? Pa evo ovako, mislim, pre svega naš izdavač Hammer Records, koji je najveći mađarski izdavač te rock metal muzike, je naš menadžer ujedno. Znači, oni ugovaraju sve naše koncerte i uglavnom nas ugovore na sve veće festivale u Mađarskoj kao prvo, to je baza, jel? Znači, tamo ima godišnje svakog leta jedno 5-6 velikih festivala, kao što je Siget festival, recimo, koji je najveći festival tu negde, pa u Evropi možda najveći festival, to ima 100.000 ljudi na dan, otprilike na Siget festival. Znači, Exit je veliki festival, ali tek posle Siget festivala je najveći. Siget je najveći, nije Exit najveći. Exit je na drugom mjestu. Isto jako veliki festival. Dobro, znači vi nastupate na Sigetu? Mi nastupamo na Sigetu, tradicionalno, mislim, već jedno ima 15-16 godina kako nastupamo na tom Sigetu. Verovatno ove godine nećemo nastupati, jer ove godine neće biti uopšte rock, metal, muzike na Sigetu. To ne znam zbog čega, to je verovatno marketinjski potez, neki to neću da zalazim. Znači, do sada smo svirali na svakom Siget festivalu i još pride, postoje jedno 5-6 isto tako velikih, skoro isto tako i manjih festivala kao što je Siget, gde smo svirali isto. Mislim, svirali smo sa inostranim zvezdama, sa megazvezdama kao što je Apokaliptika, svirali smo na istom stage. Znači, nismo čak ni bili predgrupa tim grupama, već smo bili na istom stage-u ili pre ili posle tih grupa. Na Sigetu, recimo, kao što sam rekao, Apokaliptika, pa Iggy Pop. Pred Iggy Popom smo svirali u Rumuniji prošle godine na Peninsula festivalu. To isto je jedan veliki festival, ima jedno 50.000 ljudi na njemu. I tako, mislim, znači, mi imamo neki status rock metal zvezdo Mađarskoj i Rumuniji. Vi ste bili na top listi u Mađarskoj, je li tako? Jeste. Objasnite nam to, kako se to desilo da ste dospeli, ipak sedam, koliko nedelja ste bili? Tri nedelje. Tri nedelje. Bili smo mi, pa, svaka naša ploča je dospela na tu top listu, do sad koja je izdavana, a izdali smo 10 ploča u Mađarskoj. I sad ova zadnja ploča koja je evo tu, ovo ne znam kako ću da pokažem, kamo li izvoli da ću tebi da pokažeš. Da zoomiramo? Da zoomiraš. Mi se vidi dobro. Isto tako, ovaj... Znači, ova ploča je zadnja ploča, to je reklama za ovu ploču koja je bila u mađarskim rock novinama Metal Hammer, Hammer World, tu piše. I to je vrlo lepa reklama za Carmageddon, se zove inače ova zadnja ploča. Lepo se vidi. To je nešto u stilu tog proročanstva Maja o propasti sveta, zadnjim danima i tako.
Mislim, mi smo uzeli malo tu temu jer je to aktuelno, jeli, mi smo to malo obradili na jedan naš specifičan, pomalo ironičan način. I ova ploča koja je izašla sad, pa ima, to je izašlo u januaru, ona je bila na mađarskoj top listi 3 nedelje i počela je sa 2. mesta. Znači, bila je 2. nedelju dana, pa je bila 7. nedelju dana, pa je bila tu negde 9. nedelju dana. I to je dosta dobar rezultat, jer ipak ovo nije komercijalna muzika. To je ipak metal muzika koja se može poraditi sa grupama kao što je Paradise Lost, Metallica i slično. Da. Kažite mi, kakvi su vam planovi sad u skorijoj budućnosti? Da li sad nešto preko leta planirate? Pa naravno, mislim, sve ovi... Pak je lepo vreme, je li tako sad? Da, normalno. Sad mnogi vole da odu na koncerte. Svi ovi menadžmenti, u stvari, svi ovi angažmeni za festivale se rade unapred. Znači, taj booking što se tiče koncerata, to se radi pola godine prije. Znači, sve ovi festivali gdje ćemo sad nastupati u julu, avgustu, su sređeni već, dogovoreni tu negde već zimus. Tako je počelo. Tad smo počeli pregovore i sad ćemo imati, imat ćemo u julu ćemo imati 4 velika festivala. Znači, imat ćemo u Pečuju jedan veliki festival, Rock Marathon festival, tamo ćemo nastupati na velikom stage-u. Jula 11. Zatim ćemo jula 13. imati u Rumuniji ogroman festival, Rock Evolution Festival, gdje ćemo nastupati na istom stage-u sa grupom Three Days Grace, tačno ispred njih. To su američki momci i oni su sad momentalno jedni od najpoznatijih grupa u Americi. Imaju 8 miliona viewsa na YouTube, mislim, to govori za sebe. Pa će nastupati i Sepultura na istom Rock Evolution i Biohazard, znači sve su to velike grupe. I poslije toga ću imati isto u Rumuniji, u Aradu, u Transilvaniji je tačno, imat ćemo jula 20. jedan festival, Motorock festival, znači za motoriste festival. Da. I imat ćemo u avgustu veliki festival Fezen u Mađarskoj, Székes Fehérvár. Tamo će isto Sepultura da svira poslije nas, na velikom stage-u. Imat ćemo još u Segedinu jedan festival veliki, taj segedinski sin se zove taj festival, ne sin kao sin, već to je njihova skraćenica, jel tako? I imat ćemo još jedan festival u Rumuniji isto u avgustu. Pa dosta nastupa sad. Pa dosta nastupa i imat ćemo, kao što sam rekao, 2 festivala u Srbiji, znači Vodava festu u Vojvodini, Ruski Krstur i u Paraćinu Eko Star festival. Tamo Kermes. Ste doneli sad drugi spot, isto da vidimo, a to će biti? To će biti Rise Messiah.
E, nakon ovog drugog muzičkog spota, kažite mi, koja je vama najdraža stvar od ovih? Od ovih, od ovih dve, misliš? Pa ne, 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 ovako generalno gledano, od vaših stvari koje svirate. To je puno vrlo ime, teško. Tako? To je vrlo teško. Ali dobro, koje bi izdvojili? Koju rado svirate pa, svi, slušaj, znači u grupi, koju zajedno eto, ste našli? Slušaj, ovaj. Pa sviramo sve rado. Znaš, sad, sve su vam uvek dragi. Uvek ima neki, kako da ti kažem, neki aktuelni ovaj... Neka aktualna pesma koja nam se svija više nego ostale. Uglavnom, ima jedno desetak velikih hitova, tako reći, za mađarsku publiku, koja publika voli i koje moramo svirati uvek. I ponekad nam čak i nije ovaj, malo nam dosadi, znaš. Mislim, nije to lepo reći, ali tako je. Ali znaš, čim zasviramo pesmu i onda vidiš tamo 3-4 hiljada ljudi počne da skače, onda ti je opet drago. Znači, ima jedan desetak takvih šlagera. Mislim, ima nas sad, neću da govorim tih pesama, jer gledalci ne znaju te pesme. To mađarska publika zna, rumunska publika zna, naša publika tek treba da upozna te pesme. Znači, momentalno je, recimo, jedan od najvećih favorita Frozen, baš. Što volimo da sviramo i što publika voli. Hajde da kažemo za taj, je li tako, ovaj spot, ko je napravio scenarijo? Ko su Frozen? Učesnici, da, u Frozenu? Pa, u Frozenu, to je snimljeno u Narodnom pozorištu Subotica. Dobro. Znači, taj spot je snimen baš u scenografiji jedne predstave. A predstava se zvala mađarske drame. Moglo bi da se prevodi kao Opasne veze. To je bila ta predstava i to je u stilu baroknog nekog okruženja napravljeno. S obzirom da se i nosilo, je li tako, ovaj, da, da, nošnja, da, da, odnosno da, garderoba pa je bila? Tu je moja drugarica Andreja Ledenjak. Je to čuvena kreatorka? Jeste. Ona je praktično vrlo mnogo pomogla ovde, jer ona je donela svoje kreacije ovih gotskih hajna i ona učestvuje u spotu isto i vrlo atraktivno izgleda i mislim da devojka izgleda jako lepo u tom spotu i to je uglavnom zahvaljujući njoj, pošto je ona jako lepo njih i našminkala i obukla. Jedna od devojaka je naravno naša operska pevačica Šimon Valentinatina, koja peva Jaricu. Da, pa zaista je spot i lepo urađen i zato sam ih htjela da podelimo sa gledalcima, da vidimo ko je u stvari pomogao pri dopremu. Da, ja joj se zahvaljujem, inače ako javno, Andreji Ledenjak što nam je pomagala i zahvaljujem se i Narodnom pozorištu Subotica što su nam dali topci. A vi ste inače u Narodnom pozorištu, je li tako? Jeste, ja sam u Narodnom pozorištu Subotica tonmajstor. Tonmajstor. Tačno, bio sam tu i tamo, za neke predstave sam bio i kompozitor pozorišne muzike. Hoćete nam otkriti za koju? To je bilo dosta davno, pre 8 godina, znači, uglavnom za predstave mađarske drame jedno, pa jedno osam pozorišnih komada sam, za 8 pozorišnih komada sam napisao muziku. Pa lepo. To se izdalo na ploči, znači, u Mađarskoj, isto normalno, naš izdavač je izdao to, ali to nije rock muzika, to je više simfonijska muzika ili nešto slično Vangelisu. A ko vam piše tekstove? Tekstva piše ona s dvojica, Boban i ja, znači pevač i ja. O čemu govore? Pa to su uglavnom dosta mračni, transcendentalni, tipično gotski tekstovi, znači ne govore o svakodnevnom životu i tu imamo i malo barijeru, znaš, mislim, naša popularnost je limitirana samim s tim što su i naši tekstovi i naša muzika prilično zahtevni. Znači, ne može to svako da posluša, ne može to svako da svari te tekstove. Da, da. Znači, ne peva se o curama, o pivu i slično, već se uglavnom peva o nekoj filozofiji života, nekoj tamnijoj strani života i tako. Šta ste doneli kao treći spot, da i to? Treći spot je balada koju je napisao moj kolega muzičar i drugi osnivač grupe Nevergreen, Bob Macura, pevač i basista. Ona se na engleskom zove Tired Wings of Doom.
Nakon ova tri muzička spota, je li tako, i ovih naših razgovora, da li sam ja nešto izostavila što biste vi hteli da dodate? Pa ja ne znam, ja sam toliko toga napričao da... Pa ne, ovaj, s obzirom da ipak imate puno iskustva i u nastupima napolju, koja je publika van naše države vas baš onako očekuje željno i gde je najposećeniji vaš koncert? Pa normalno u Mađarskoj gde smo i najpopularniji, to je naša baza za sad. Da, e sad da. Mi smo krenuli da se proširimo, kao prvo da zaproširimo prema kući. Dobro. Da budemo napokon popularni kod kuće, da barem. Da se sazna i ovde, je li tako, pa, za vas, sazna, da imate normalno i ovde svoju publiku. I šire u srednjoj Evropi. I sad, za sad je to na čudan način uspelo u Rumunskoj. Znači, ima tu logike, jer u Rumunskoj postoji u Transilvaniji otprilike 2 miliona Mađara i oni normalno prate mađarska muzička zbivanja, pa nas oni jako vole. Praktično oni nas vole skoro više u Transilvaniji nego u Mađarskoj. Ali desilo se to da su i Rumuni počeli da nas vole. Znači sad, recimo, zadnji koncert Peninsula festival u Rumuniji i Transilvanije, to je Târgu Mureș, tamo gde smo svirali pred Iggy Popom, a tamo je bilo jedno 4-5 ljudi, sad ne znam, ogroman stage i jako puno ljudi, jel? I mi smo krenuli da peva na mađarsko, jer Târgu Mureș je ono mešoviti grad, znači pola Mađara, pola Rumuna. I odjednom, ono, primetili smo da je otprilike polovina publike rumunskog porekla. I onda je tek počeo pevač da ubacuje engleske tekstove pesama i onda su oni prihvatili polako, jel? I evo, to je rezultiralo s tim da su nas već pozvali ovog leta da sviramo na Rock Evolution, što sam već pričao, na istom steđu sa Sepulturom, gde će uglavnom biti više rumunske publike nego mađarske. To je u Oradeji, inače. Znači, tamo ćemo više da pevamo na engleskom nego na mađarskom. Znači, ja bih voleo i očekujem da se to malo probije kod nas. Pa ja bih jako voleo, tako da imate i u Srbiji, u okolnim zemljama, Hrvatskoj, zemljama bivše. Da u bivšim jugoslovenskim zemljama, znači Hrvatskoj, Srbiji, pre svega Srbiji kod kuće, ali ovo nije neka komercijalna muzika i problem je to veliki da je kod nas... Svoju neku publiku tražite. Jako je teško, znači, jer malo je rock publike, malo je rock emisija, uglavnom kod nas se ide neki vrlo vrlo velik komercijal. Znači, na komercijnu muziku se ide. Za sad i to nije najbolji uslov da se rock ili metal muzika proširi, ali vidjet ćemo. Ja vam želim od svojeg srca uspeha u daljem radu i da uspete upravo na našem domaćem tržištu da se probijete, da se sazna što više za vas i da sledećom prilikom razmenite sa nama ta iskustva i eventualno još jedan CD koji, je li tako, može da uradi prodaju. Da, normalno. Hvala što ste bili gost emisije S vama pomalo. Hvala što ste nas pozvali. Meni, dragi gledalci, preostaje da se zahvalim prijateljima emisije. To su Prosper Špedicija D.O., Akumed Ordinacija, doktorice Dušanke Tumbas, Vis D.O., gospođe Sonje Sigulinski. Naše emisije možete pogledati na YouTube-u ukucajući O svemu pomalo. Kraft marketinčkoj agenciji, koja je zaslužna za izradu marketinčkih delova i pomoći, kako da kažemo, našoj emisiji. Također, zahvaljujem se i vlasniku Ergele Kelebija, s obzirom da na istoj, po ko zna koji pod snimamo. Ostanite uz nas i ne menjajte kanal. Prijetno.